Luna Đugani odlučila je da navodno završi fakultet. Pobednica Zadruge 2 rešila je da prekine estradnu karijeru i da deo novca koji je zaradila u realitiju uloži u školovanje. Luna je upisala menadžment u turizmu na jednom privatnom fakultetu, ali je dala samo nekoliko ispita i ušla u realiti. Potom se pune 3 godine nije pojavljivala na faksu. Nedavno je odustala od pevačke karijere i počela da razmišlja čime bi mogla da se bavi u životu. Rekla mi je da joj je dosta realitija i da sebe počinje da vidi kao ženu koja radi normalan posao, a za to joj treba diploma, priča Lunina drugarica i dodaje. Rekla mi je i da joj smeta što je mnogi prozivaju da je glupa i neobrazovana, pa želi da im pokaže da nije baš tako. Hejteri joj stalno pišu da njene rivalke Kija Kockar i Jelena Pešić imaju završene fakultete za razliku od nje, koja se samo vuče po realitiju, otkriva Lunina drugarica.